To su te ulice od perja koje leti na sve strane. Zato su se slavni režiseri ovaj grad pozdravili. Režiser je odavno prestao da napreduje svakoga dana u svakom pogledu. Ovaj grad je baš ko stvoren za to, za rast duše u svim pravcima. Mogao bih čoveku oprostiti mnogo toga što drugi ne mogu, ali lošu umetnost nikako. Kada postaneš loš umetnik, a odličan trgovac, onda ti više ništa ne mogu oprostiti. Ali ostavimo sada trgovca na miru, nismo zbog njega započeli ovu pesmu. A i profesorska plata teško može podmiriti umetnikove duševne boli. Trgovčeve možda, ali umetnikove teško. Umetnik uvek pati kada trgovac dođe po svoje i tu nema pomoći. Verujte profesoru ako već ne možete trgovcu, a umetniku nikada. Ali kako u pravnom sporu naplatiti duševnu bol, a da pre toga nismo dokazali postojanje duše? Kako ono ide? Težina malog kolibrija ili težina rebra čokolade. 21 gram. Razlika u težini ljudskog tela pred smrt i neposredno nakon nje. Sa ljudima je lakše, ali kako izmeriti dušu jednog grada pre i nakon njegove smrti i nakon njegovog vaskrsenja? Jer neki kažu, ovaj grad je umro, to više nije to, ovaj grad nije isti. A ja kažem, kako bi mogao posle svega što je preživeo? Nijedan grad više nije isti. Kada svoj grad biraš po zakonu nužde, a ne po zakonu slobodnog izbora, onda to retko ispadne dobro. Svaki grad se menja, zato je i grad. Svaki grad, poput čoveka, umire i ponovo se rađa, drugačiji, a opet isti. Svi mi smo umrli i ponovo se rodili, svi smo postali lakši za 21 gram, a zatim ga nanovo povratili. Ćevapi i baklave će se pojesti, tucana kafa i sok od smreke će se popiti. Turisti će otići sa svojim suvenirima. Nastavit će se neki život kojeg nema na razglednicama u neka 4 zida. Život o kojem turisti ne znaju ništa. 21 gram i dalje će stajati na isto mesto. Biće na dohvat ruke, ali će ruci svejedno izmicati. Nema veze, važno je znati da su neke stvari i dalje tu, samo za nas. Sentimentalnost je neizlečiv hobi. Hvala.